Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Dragi slušaci našeg radija, dragi gledaoci portala, dobro veče i dobrodošli na ovo druženje koje smo najavili. Malo kasnimo s obzirom na to da je to bilo dosta posla, konvencija potrajala malo duže. Potom je naš gost, Mlađan Dinkić, bio u televiziji Pirot i život se nastavlja, borba se nastavlja. Evo Mlađana Dinkića večeras ovdje kod nas. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Moram da vas pitam, sve je danas nekako na konvenciji odisalo nečim ljudskim. Pa ću tako i početi razgovor sa vama. Jeste umorni? Pa, ne mogu da kažem da nisam, jer evo danas, ovo mi je treći grad, bio sam najprej u Leskovcu, pa u Vlasotincu, to je rodno mesto moga oca. I onda naravno u Pirotu, ali Pirot je najvažnije mesto za danas koje smo posjetili. U ostalom imali smo veliku konvenciju, to je centralni događaj današnjeg dana. I imajući u vidu da puno prelaznih kilometara u ovoj kampanji, svako će se normalno čovjek umoriti. Upravo tako. Mi smo se odlučili da vas ponudimo čajem, što s obzirom da smo se danas u jednom trenutku plašili malo da vam glas ne ode. Jeste, ja malo sam sa profesionalne strane to gledam. Malo jesam prehlađen i onda hvala na čaju, to je najbolje kada su... Tu je pepermint ako vam ne bude smetao. Hvala puno, ne smetao. Danas ste rekli još jednu stvar koja je onako dotakla ljude, a to je da ste u Pirot dolazili i kada je lepo, ali ste bili ovdje kada je teško. Ja ću biti malo neskroman, pa ću kazati da ste vi dobitnik, čime se ponosimo, priznanje Eurokorak. Pretpostavljam da me je tada bilo lepo, 2012. godine ste dobili. Bili sigurno u još nekim situacijama koje su bile lepe. Bilo ih je, naravno, život je takav, ali ste, Boga mi, bili i u prilikama koje su bile teške. I ja ću od toga početi. U stvari, time vi odslikavate svoju političku misao i time ste, da tako kažem, ugradili političku teoriju u Ujedinjene regione, a to je da svima bude dobro. Jeste, jer nema smisla baviti se politikom ako ne možeš narodu da pomogneš. I to ne narodu, teorijski rečeno, nekom apstraktnom narodu, nego konkretno Pirotčanima. Ovaj moj naslednik rekao, ma, mi ćemo da štedimo, nećemo mi da pomažemo preduzećima, tržište će njima samo od sebe da pomogne. Šta se desilo? Evo ponovo sad čujem Tigar u problemima, kasne opet plate. On je rekao kad je imao sastanak sa bankama, to sam čuo, ne samo kad je bio sa Tigrom, nego vezano za Galeniku. Baš me briga, ko ćete blokirati. I šta su banke uradile? Prvo su sačekali da vide da li on to ozbiljno govorio, a onoga časa kad su videli da je državni srpski fond za razvoj blokirao Tigar, kad ga je blokirala Agencija osiguranja izvoza, onda su i banke blokirale, su rekli vjerojatno državu baš briga za Tigar u Pirotu. I onda sad se Tigar snalazi, pa preko nekog tamo računa drugog radi, ali to nije dobro, kasne ponovo plate. I ono što ja mogu da obećam Piroćancima i posebno radnicima Tigra, ako podrže Ujedinjene regione Srbije, ja ću ponovo da pomognem, ali treba da napravimo takav sistem da kada se jednom krene da radi jedan, da drugi nastavi, a ne da razruši. Jer džaba sada čujem da mnogi idu u Tigar da se slikaju, pošto ne daju pare. Mora para da se daju, ne može bez para da Tigar radi, moraju radnici da dobiju, mora sirovina da se kupe, radnicima se isplate te zaostale zarade. Ja to hoću sasvim sigurno da uradim ako dobijemo podršku. Ali kažem, to su bila neki teški trenuci kad sam dolazio, očito će ih biti još i ja sam spreman na to. A bilo je lepih, to je sam peglane kobasice, najbolja kobasica na svetu je u Pirotu. Ja znam da nekima možda malo smeta, ima više belog luka. Meni ne smeta, doduše žena baš nije pretjerano srećna kada odnesem tu peglanu. Ali je kvalitetna. Kvalitetna, ali ona kaže, džaba nosi ti to negdje na terasu, iznesi, neće u frižider. O tome ću malo kasnije priče. Kada ceo frižider dobije, onaj miris peglane kobas. Pirot ima tri stuba koje su jako bitne. 1. maj, ovaj Tigar i Tigar Tires. 1. maj je u jednom trenutku bio u dosta teškoj situaciji, vraćam vas na tu temu, ali u tom trouglu vlada Srbije, vaše ministarstvo, lokalna samouprava i 1. maj u tom trouglu je 1. maj, da tako kažem, spašen. Tadašnji vede direktor Veljko Krstić je veoma često bio u vašem ministarstvu, mnogo toga je urađeno i evo 1. maj sada hoda, da tako kažem, nema druge tekstilne industrije u Srbiji osim 1. maja. Mora da postoji 1. maj u Pirotu, jer je ovde tradicija da se rade dobra odela. Ono što država mora da gleda, da vodi računa, da pomaže, da ako bude problema, da se interveniše, da se pomogne, da ljudi imaju posla.
S druge strane, Tigar je simbol takođe Pirota, imate najbolju carinsku, slobodnu carinsku zonu u Srbiji i Tigar Tires investiciju treba nova vlada da podrži. Prethodna se pravila luda, vi ste videli, posle potpisanog ugovora još od pre dve godine, išli su i kod Tome Nikolića, zato što ministar ekonomije nije hteo da ih primi Radulović, pa su išli ne znam kod koga i ništa se nije desilo. Pa kako je to moguće da jedna takva šansa da se triplira, ne duplira, nego triplira proizvodnja ovde. Tigar Tires je jedan od najvećih srpskih izvoznika. Mislim da je na trećem mestu trenutno u Srbiji. Tako je, po izvozu. Po izvozu, pa zar nije dobro da Srbija triplira tu proizvodnju, da se još mnogo ljudi, stotine ljudi i hiljade da se zaposli ovde u Pirotu. Dakle, ne mogu da razumem takve poteze mog naslednika i oni koji su ga doveli i zbog toga ja mislim da treba da Piroćanci glasaju protiv novih eksperimenata za Pirot. Eksperimenti su da se ide na politiku stezanja kaiša i da se ne odobravaju subvencije fabrikama koje su ili perspektivne ili u problemu, jer ih drugi odobravaju. Odobravaju Mađari, Nemci, svi. Danas svako pomaže svoju privredu. Svi se u rukavicama prave kao mi smo, ne znam, fini, a daju pare iz budžeta svoje privrede da bi radnici imali posla, jer ako radnici nemaju plate, onda nema para ni u budžete, jer ako radnici ne troše, ako penzioneri nemaju normalne penzije, nikome nije dobro. Da. Sad ću vam dati, dali ste mi šlagvor za sledeću stvar, a to je, Tigar Tires je drugačija kompanija i teško izlazi informacije od tuda, ali mi novinari ponešto saznamo. U aprilu je vaš ministar Ćirić zajedno sa Vladanom Vasićem i predsjednikom Francuske u prisustvu tadašnjeg predsjednika države potpisao ugovor. 170 miliona, 700 radnika i odjednom je u jednom trenutku sve zastalo. To je ovo što ste vi rekli. Neko je bio protiv subvencija i to je ta priča u kojoj vi učestvujete duže vremena koja je zaustavljena i mogu da vam kažem kao Piroćanac da se još uvek ćuti i čak. Pa zato što taj ugovor na kraju nije izvršen. Ono što je dogovoreno 2002. vlada Srbije posle mene nije htela da ispuni i oni su zastali sa tom investicijom. Oni nisu uopšte planirali da dođu u Kragujevac. Oni su hteli da idu u Rumuniju. I onda sam ja rekao, pitao sam koliko vam Rumuni daju. Oni su rekli toliko toliko. Ja sam rekao, mi dajemo više. Najprostije kao na pijaci kad imaš... Ali to su svetske relacije. I to rade tako. Znate šta mi je rekao sada čovek iz Fijata? Vidao sam ga pre neki dan. Kaže, Mlađane, čekate potpredsednik Fijata da ugovoriš još jedan model da se proizvodi u Srbiji, jer ovde niko nije hteo da nas čuje u poslednjih 6 meseci. Evo, turska vlada nam je platila da izgradimo još jednu fabriku u Turskoj, kanadska nam daje za Kanadu. Mi moramo da se uklopimo u to ako želimo da naši radnici imaju posla, jer kada mi damo podsticaj Tigar Tiresu, na jedan dinar tog podsticaja, 7 se vrati u budžet za 3 godine. Zašto? Pare ne odu ne znam kome, nego odu građevinarima našim koji izgrade tu fabriku. Ne samo iz Pirota, nego dolaze iz regiona. Ljudi rade, dobiju plate. Drugo, kad se zaposle tih 700 radnika, pa oni na njihove plate se plaćaju poreze i doprinose. 80% od poreza na plate ide u pirotski budžet. Sve ostalo ide Republici. Od doprinosa se finansiraju penzioni fond, zdravstveni fond. Dakle, te pare svaki se vrati. Svaki Tigrovac ima porodicu, tu još puta 3, puta 4, tako puta je. 5. Tu se prave multiplikativni efekti i jedini način da se Srbija razvija je da se pokreće privreda, da se ulože u poljoprivredu, da ljudi dobiju posao, da zarađuju i da troše. Ako ljudi nemaju para da troše, nema ekonomije. Ljudi koji štede, a nemaju od čega da štede, to je katastrofa. Dakle, mi imamo sada jednu veliku ekonomsku krizu u poslednjih 5 godina u čitavom svetu, to je kriza potrošnje. I recepti koje je davao MMF za Grčku, Portugaliju, Španiju, propali su i za Srbiju takođe, za Bosnu, sve to pogrešno, jer ne može se postaći privreda tako što se ne izdvajaju pare iz budžeta ako ih izdvajaju druge velike razvijene zemlje. Tako da Srbija mora, koliko ima para, naravno da pametno raspodeli i da uloži tamo gde su prioriteti. A prioriteti su, ako već imamo dobru fabriku Tigar Tires, pa neka bude 3 puta veća. Ako Tigar već ima tržište, dakle, ne treba iz početka. I ima proizvodnju, da znate, pa to kažem, ima dobru ako ima proizvodnju. Ovaj Tigar Pirotski. Govorimo o njemu, o Tigru AD. Ako Tigar AD ima dobru proizvodnju, dobro tržište. Pa znate koliko njima treba? Njima treba 200-300 miliona dinara, ne evra, 200-300 miliona dinara da isplate dve zaostale plate i da kupe sirovine i da mogu normalno da rade. Pa ako nećeš nekom, znate koliko to? To je 3 miliona evra, manje od toga.
Ako to nećeš da daš, a da 1000, ne znam koliko ima, 500 ili 800 ljudi, ima sigurnost njihove porodice, pa onda takav čovjek ne treba bude u srpskoj vladi. Taj čovjek onda, ne znam, ne treba se bavi vođenjem ministarstva privrede. Još jedan detalj, kada se u pitanju Ujedinjeni regioni, bio je važan. Ja to sad sa vama razgovaram kao Piroćanac, pa želim da na takav način neke stvari analiziramo. Vaš odnos da se podjednako razvijaju svi regioni, to je jedno, i drugo, u vaše vreme, ajde tako da kažem, lokalne samouprave su imale mnogo više para. Jeste, jer mi smo doneli zakon, zahvaljujući podršci preko pola miliona građana, da 80% poreza na plate ostane u gradovima i opštinama. Šta se sad dešava? Pa evo, ja znam, neću sada da idem u to, jer je on moj mlađi kolega Krstić, on je došao iz Amerike, treba će mu vjerojatno nekoliko godina da shvati šta treba tu da se radi, ali svejedno, ja sam za to da se mladima da šansa. On je sad zakinuo opština i gradovima. I kad zakine na budžetu gradova i opština, pazite, Pirot je davao subvencije poljoprivrednicima, jer Republičko ministarstvo poljoprivrede kaže dam ti subvencije ako držiš krave samo ako imaš preko 10 krava. A šta će onaj ko ima 2 krava ili 5 krava? Pa treba valjda i ti seljaci nešto dobiju. Pa nije valjda agrarna politika da se samo veliki pomažu, nego i mali. Pa je Pirot izdvajao subvencije za mleko, premije za mleko za one manje poljoprivredne proizvođače. E sad, zato što ima subvencije, on ga kaznio, Krstić, i dao Pirotu manje budžet nego što imao prošle godine, jer kaže izdvajao si na neproduktivne stvari. Otkud je neproduktivno ako se seljaku u okolini Pirota da pare da gaje krave, da proizvodi mleko? To je produktivno. Tako da ima puno knjiških ljudi u Beogradu koji ne razumeju šta je to Srbija, jer nisu došli u Pirot, nisu došli ni u jedno selo pored Pirota. Nisu pravili budžete opštinske, ne znaju kako se pravi. I onda naprave republički budžet koji nema veze sa realnošću. Upravo to. A ima puno stavki u republičkom budžetu koje su besmislene i koje mogu da se uštede i da se preusmere na ove. Tako da ja se zalažem da svaki grad u Srbiji ima jednake šanse, da ovde majke kada im dete završe fakultet ili srednju školu, mogu da računaju da možda nađe posao u Pirotu i da ostane u gradu gde je rođen. Ako nam se isele svi gradove ljudi i mladi odu i niko ne ostane, pa mi ćemo ostati zemlja bez stanovnika, samo sa praznom teritorijom. To je nešto što ne smemo da dopustimo, zato vlada mora da pomaže, posebno ako imamo tako dobrog gradonačelnika kao što je Vlada Vasić u Pirotu, da se ulaže u Pirot, da se investira, da ljudi se zapošljavaju i da Piroćanci imaju jednake šanse kao Beograđani. Ja razumem i svaka čast ovim velikim projektima Beograd na vodi, ali treba nam i tigar u Pirotu, znači i treba nam voda u selima oko Pirota. Dakle, sigurno da megalomanske projekte treba da radimo ako možemo. Ako će drugi da daju pare, Emiračani su ozbiljni, u redu je. Hajde prvo da rešimo probleme ljudi po unutrašnjosti Srbije koji ne mogu da imaju osnovne uslove za život i da pomognemo da oni bolje žive. I još jedan detalj koji je jako bitan, a koji je proisticao iz te atmosfere politike, to je da je Pirot u proteklim godinama dosta projekata uradio. Pirot je bio jedno veliko gradilište, mnogo projekata smo dobili, izgradili halu, evo završavamo bazen i tako dalje, ali sad je Vladan Vasić u prilici da uzima olovku i gleda šta ćemo i kako ćemo. Smanjen je fond za poljoprivredu na pola u odnosu na ono što je želeo da se uradi. Gazelu, most ćemo sami pokušati je finansiramo i tako dalje i tako dalje. To je loše, jer nema razvoja bez ulaganja. Bez investicija ne može se razviti ni Pirot, niti Srbija, niti bilo ko. Ja imam potpuno drugu logiku. Moja logika je da se podstakne privredni rast da on bude 5-7% godišnji, a ne da bude 1, kao što je sada projektovan. Kad je 1% rast, pa koliko mogu penzije da rastu? Nula. Neće uopšte da rastu. Koga od kaže da će penzije biti više do kraja godine, laže narod. Biće više, možda 0,5%, ali inflacija će biti veća od toga, biće niže. A nema odakle, ako privreda ne raste 5-6%, nema odakle da rastu penzije. Znate kad su posljednji put podignute plate lekarima i profesorima? A kad sam ja bio ministar financija 2006. 30% sam digao. Ali zašto i kako sam mogao? Pa zato što je privredni rast bio 8%. I zato što smo imali suficit u budžetu 2 milijarde evra. I onda smo pola kredita vratili Svetskoj banci. Razdužili se i dali narodu pare. Povećali penzije, povećali plate. Penzije krenuli da isplaćujemo redovno, da se zna mesec u mesecu. To je tako funkcionisalo. Srbija je imao duplo manji javni dug nego što ga ima danas. E sada je situacija drugačija. I svet je u krizi i Srbija je
krizi. Sada treba napustiti politiku stezanja kaiša, pa čak i Piroćanci, to sam rekao, koji su štedljivi u prirodi i za koje pričaju da ste, ne znam, tvrdice, pitanje da li je to tačno, ali ja to neću da ulazim u to. Ne, to nije tačno, nemojte o tome sad. Ne više možda, ali čak i Piroćanci su protiv politike stezanja kaiša, pa mora onda to i Srbije da napusti, to sam rekao i večeras. Na, a to uzmite kao dobar primer, bez ovoga čak, i Piroćanci su. I Piroćanci su protiv stezanja kaiša. Tako da ja verujem, evo ja pozivam vaše slušalce da ubede one partije koje simpatišu da poslušaju ono što kaže Vladan Vasić, što kažem ja, što kažu jedni regioni Srbije, da se napusti politika stezanja kaiša, jer imamo jedan život, nemamo gde da stegnemo taj kaiš, taj život će nam prosureti, a mi ne živimo kao što bi trebalo da živimo. Sećam se kako smo živjeli nekada, evo vi ste i nešto stariji od mene u bivšoj Jugoslaviji. Nešto to bilo, stari. To je bilo, da kažem, živjeli smo ko ljudi. Tako je. A sada stalno nešto se stiskamo. I ja razumem da se stiskamo neko vreme, ali ne možemo sve vreme da se stiskamo, jer inače proleti taj život i posle koga briga koliki je budžetski deficit ako nisi imao normalan život. Sad ću vas iznajeti nečem. Ima neke sudbine u vašem dolasku ovde. Evo, pogledajte, počeo pada sneg, dugo smo ga čekali. Biće ga na našim terenima gde ima veći veštačkog snega. Međutim, čekamo našu Staru planinu. Obično mi Piroćanci kažemo, a to je ona knjaževačka strana. Vi ste malo pre dobili najviše aplauza kada ste rekli sa ove strane ćemo se popeti na Staru planinu. Jeste, jer po onom master planu koji su nam Kanađani su vremenu uradili, po kome smo krenuli da ulažemo u Staru planinu, baš kao što su nekada Italijani posle još drugog svetskog rata krenuli da ulažu u planinska područja Dolomita ili kao što su Austrijanci podigli svoja napuštena sela u Austriji tako što su ulagali u turizam. Mene su kritikovali što ulažeš na Staru planinu, što ne daš pare ne znam gde. Pa i ovde neki ljudi valjda žive. Pa valjda i u Pirotu, Dimitrovgradu, Knjaževcu žive neki ljudi. A na toj Staroj planini samo starci. Hajde da vratimo mladež tamo. A kako da ih vratimo? Pa da se napre hoteli pa da zaposlimo mlade tamo. Neće niko tamo da ide da čuva ovce. Znači, ima smisla čuvati ovce ako možeš nekom da ih prodaš. Kao meso, pa da se turisti hrane. Ili, to je moja ideja. Da se gradi i pirotska strana kao što je građena knjaževačka, jer najbolje staze su na pirotskoj strani i ideja je da nastavimo sa tim investicijskim ciklusom. Evo, ja sam na kraju svog mandata prethodnog, pre nego što su oni odlučili da evo, idu bez nas u vladi, potpisao sporazum sa Falkensteinerom da čak 6 kondotela izgradi na Staroj planini i onda je trebao fond za razvoj da pomogne delimično tu investiciju. Šta je rekao Radulović? Štedimo, stezanje kaiša nema. I nisu krenuli ljudi da grade. Pa jer bolje da se gradi ili da kao uštedili, a ovde nam Fiskalni savet već drži predavanje kako još 400 miliona evra treba se uštedi. Pa ako nam tako svaki put kažu uštedi ovo, pa ne znam, oni smanje plate, penzije, povećaju porez, opet fali, stalno fali nešto. Pa dokle tako, znači to nije dobra politika. I ja znam sve te profesore, to su moje kolege, ja sam predavao ekonomskom fakultetu u Beogradu, oni su super da izračunaju u statičkom sistemu, ali ne mogu da razumeju dinamiku, ne mogu da razumeju život, to je suština, jer život nije statika. Evo, ja sam sad ovde, posle ovoga ću ići negde na drugo mesto. Dakle, život teče, život mora da se razume i mi iz Ujedinjenih regiona Srbije razumemo život. I ono što je naš slogan da radimo i da živimo je jako prost, ali jako logičan. Da bi živeo, moraš da imaš posao i da zaradiš, pa da onda u zdravlju trošiš. E, to je naša ideja, da pomognemo da što više ljudi dobije posao, ali to nije moguće sa politikom stezanja kaiša. Gospodine Dinkić, ja želim da poštujem vaše vreme, vaše zdravlje, naravno. Čekaju vas brojne nove aktivnosti za kraj, mada bih voleo i kad bih mogao sa vama da razgovaram, ima još 1000 interesantnih pitanja o kojima bi mogli da pričamo. Malo je stereotipno, ali ipak ću tako iskoristiti. Evo da poručujemo Piroćancima, mi smo jedan veoma interesantan prostor na koji mora se računa. Imamo i Staru planinu, imamo i Zavojsko jezero, proće koridor ovde, mi smo geopolitički na veoma interesantnom mestu. Sad ću vam samo kazati jednu anegdotu. Jedan poznati Piroćanac koji radi u Emiratima, kada su ga pitali odakle, on je rekao, ja sam na putu London-Kalkuta sa leve strane. Da. Pa evo, ja hoću da obećam Piroćancima 4 stvari ću uraditi za Pirot ako glasaju za Ujedinjene regione Srbije. Ono što bude od mene zavisilo ako budem u novoj vladi.
a ako vlada promeni politiku Seznja Kajša, onda ću svakako, prva stvar, u prvih 5 dana mandata, ako budem ministar ekonomije, dolazim u Tigar i rešam to pitanje. Da se vrati sve kako je bilo, da ljudi dobiju plate i da se pokrene proizvodnja. Druga stvar, radimo staru planinu sa pirotske strane, nastavljamo ono što smo počeli. Treća stvar, da se ugovor koji je potpisan sa Tigar Tyresom sprovede i da ovde imamo 700 novih radnika, a ne da oni pobegnu nazad u Francusku. I četvrta stvar, fond za razvoj ćemo pojačati i da pomognemo i pirotskim preduzetnicima da mogu da dobiju jeftine kredite, da mogu da zaposle ljude i poljoprivrednicima takođe, manjim gazdinstvima 50% veće subvencije u odnosu na ove veće. Ali da bi se to ostvarilo, mi moramo da dobijemo podršku. A to je zaokruživanje broja 7. Mi smo, evo, sedmica je najbolji broj na lotu, to sam rekao i večeras, kada dobijete sedmicu na lotu, imali ste sreće. Ja bih volao da i Pirot i cijela Srbija ima sreće posle ovih izbora, ali sreća sama od sebe ne dolazi, nego mora da se potrudite da bi ona stigla, tako da ako glasate za Ujedinjene regione Srbije, ja i vladan dajemo sve od sebe da neke stvari nastavimo, a neke stvari popravimo, ali da vi živite ovde u Pirotu kao sav normalan svet i da ovaj jedan jedini život provedete što više u veselju, a što manje u lošim trenucima.